Basta te dese nalazimo, nalazimo se na moju DJ-sla Vujkinu top listu. U izbre prođe neki komarac. Ču ga utepam kašnjeje. E, na to mesto, ja Peperu čujem pesmu. Moja mala, oj, nikad nema mira, stalo je de prženo krompira, stalo je de prženo krompira, moja mala, nikad nema mira. Sad će da ju mlazim sa zubu leleta. Gotovi su! Sad sam zaboravila kako se zove pesma!